الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال لها. وقال الله تعالى في أشرف الكلام: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من لم يترك دنياه لآخرته ولا آخرته لدنياه. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده وبزرائه الكاملين في أحدها خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.
بارك الله لكم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله كما صليت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Draga i poštovana braćo, evo nas dijeli kratko vrijeme od Lejle i Mirađa, noć u kojoj u ovom mjesecu i čujemo i pročitamo i dosta smo toga informisani, pa vjerujem da u svim džamijama prisutni očekuju da će imam sa časnog mjesta minbere progovoriti nešto oko Mirađa. Kada spomenemo Mirađ, to je zaista široka tema o kojoj govori Kur'an, mnogi hadisi. Tako da bi se možda čitava godina dana mogla proteći da govorimo samo o Mirađu. Šta je, kako je pegambar putao na Mirađ, šta je vidio džennet, džehennem, određene grupe u džehennemu, zašto su oni u džehennemu, zašto su oni tako da imamo iz toga pouke, ali mi ćemo to svesti nekako ono što se može kazati u jednoj hudbi, da imamo jednu pouku i poruku iz džamije kad pođemo svojim kućama oko Mirađa. Ono što se posebno moramo dotaknuti, braću, jeste da je Mirađ desio se, znači on je prije hidžre, ali su jedni događaji bili vrlo važni, kao što je Božijeg poslanika na neki način, dosta mu je to nanijelo teških jada i muke. Prvo, umrla mu je njegova žena, Hatidža. Ona ne samo, ona mu je bila vjerni pratilac u životu. Ona je prva primila islam. Prva ga je priznala za Božijeg poslanika. A to puno govori. To puno govori za svakog čovjeka u životu. Ima velikih ljudi, umni, sa visokim titulama, ali nije poštovan od svojih ukućana i od svoje žene. A njega je upravo to puno, znači prva ga je žena njegova priznala. Pa mu je umro Amidža Ebu Talib. Sve su mu to bili bolni trenuci. Tako da je to djelovalo na njega, znači, teško. Allah Dželešanuhu i svoje milosti podaruje mu najveću čast, poziva ga k sebi, znači, uzdiže ga
na najvišu deređu. Božji poslanik stupa u blizinu svoga stvoritelja gdje nije niko stupio, ni od meleka. Ali šta trebamo ovdje posebno naglasiti? Allah dželešanuhu na mirađu, znači na mirađu, propisuje nama namaz. Svi ibadeti koje činimo propisani su na zemlji. Jedino je namaz propisan na nebesima. I on je za nas mirađ. On nas približava svom stvoritelju. Zato sežda, ona je najveći dar nama, robovima Allaha dželešanuhu, kad padnemo na seždu. Jer mi svi čeznemo za svojim gospodarom. Ne možemo mi biti blizu, kad govorimo, mi njega, la tudrikuhul ebsar, ne može ga naš pogled, našega čula, ne mogu dokučiti. A vjerujemo ga čvrsto i želimo biti u njegovoj blizini. Logično je da to mislimo. Voli bi biti blizu svoga gospodara koji nas je stvorio i pred koga ćemo se vratiti. Ali Allah dželešanuhu je nama rekao u Kur'anu, kako ćemo mi se približiti? Vesđud vakterib. Padni na seždu i približi se. Evo vidite, Allah dželešanuhu je nama rekao, padni na seždu i približi se svome stvoritelju. On nas je poučio kako? Znači, kad padnamo na seždu, kad smo u namazu, tada smo najbliži svom stvoritelju, najbliži smo kad smo na seždi. Zato sežda ima tu toliko vrijednost. I o seždi, zato kad smo u namazu, naša skrušenost, naša pokornost treba da bude, znači da smo se, kao stupanje u namaz, kao da smo se rastali sa ovoga svijeta kad donesemo iftar, tekbir. Da mislimo samo na svog gospodara, Allaha dželešanuhu. Ono što posebno moramo zapamtiti kad govorimo o seđdi. Kad sutra dođemo na sudnji dan, svaki dio zemlje na koji, po kojem smo hodili, gdje smo namaz klanjali i na seždu padali, svjedočit će da smo činili seždu svom gospodaru u korist našu, ako smo padali na seždu. Moramo to imati na umu. Imajmo na umu i da je šejtan prokleten zbog sežde, kad nije htio učiniti seždu. Zbog sežde je prokleten. I treće, znajmo, Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu, estezbillah, jevme jukšefu an sakim ve juda'avina ila sujudi fela yastati'un. Na sudnjem danu, kad bude nepodnošljivo, kako prevodi se u Kur'anu, biće naređeno svima nama, padnemo. Svima će nama u jednom momentu biti naređeno da padnemo Allahu dželešanuhu na seždu na sudnjem danu. Onaj ko je padao na seždu i namaz klanju, on će to uraditi i moći uraditi. Munafik i nevjernik neće moći uraditi. Njima će se u leđa ukočiti kod betona, vraćat će se nazad, neće moći uraditi. Znači, neće nevjernik, tada će se javno pokazati. Znači, i na sudnjem danu da vidimo ko su ti iskreni. Znači, neće nevjernik moći. Zato, braćo, i ovo nam govori kolika privrženost namazu u nas mora biti. I kakva ljubav prema namazu treba da bude. Vidimo, Božji poslanici su posebno o tome brigu vodili. Još Božji poslanici, pogledajmo Ibrahima, alejhis salam, kad kaže... Estaizbillah, Rabbena, inni eskentu min zurrijeti bivadin gajri zi zer'in inda bejti kel muharrem. Rabbena, lu yukimu salate, fejral efidatem minan nasi tehvi ilaihim, varzukhum minas samarati, la'allahum yashkurun. U prijevodu, gospodaru naš, ja sam neke potomke svoje naselio u dolini u kojoj se ne sije ništa. U dolini Mekije. Bože, podari, daj da budu od onih koji će namaz obavljati.
Rabbena li yukimu sala, gospodaru moj, da bi namaz obavljali, da bi tebi na seždu padali. Prvo to spominje Ibrahim pejgamber. Pa onda kaže, fej'al ef'idatan minan nasi tehvi ilejhim. Učini da srca ljudi čeznu za njima. Obskrbi raznim plodovima, ali Allahu ješkunu, da bi ti zahvalni bili. Vidite, na kraj dolazi Bože, obskrbi sa hranom. Ali prvo kaže da budu od onih koji će biti, koji će namaz obavljati. Koji će na srdu padati. Allahu dželašanu. I u istoj suri, znači u suri Ibrahim, Allah dželašanu kaže Rabbi dž'alni mukime salati wa min zurriyeti rabbena wa tuqabbal du'a. Gospodar moj, daj da budemo od onih koji će namaz obavljati. Pazite, on obavlja to, ali opet da je to čvrsto. Bože, daj da budem tada u životu, nikad ništa ne bude, ni tru, nešto da bi pokolabalo, nego da čvrsto iman i na srcu da se pada. Bože, daj da budem od onih koji će namaz obavljati, va min zurijeti i neki od mojih potomaka. Vidite, ovdje ne kaže svi moji potomci, jer neće svi. Allah dželešanu na drugom mjestu kaže ve ma ekseru nasi ve lev harasta bi mu'minin. Većina ljudi do sudnjeg dana će biti nevjernici, ma koliko ti to želio, Boži poslaniče. Znači, ovo nas isto daje do znanja. Ne smije nas nikada pokolebati ako smo negde u malom broju. Oni što odstupaju sa pravog puta, ti će biti u većini do kijametskog dana. Zato Ibrahim pejgamber kaže da neki njegovi potomci budu od onih koji će namaz klanjati. Rabbena ve tekabbel du'a, gospodaru naš, primi ovu dovu koju čini. Zato, draga braća, kad govorimo o Lejle i Mirađu, znači, ovo je posebno i najvažnije baš da ovo zapamtimo i da ovo nas nekako postakne da razmišljamo i o sebi i o svojoj porodici. Jer vidite, Allah dželešanu u suri Taha kaže istizbilla ve'mur ehleke bis salati vastabir alejha. Naređuj svojoj čeljadi da obavlja namaz, ali ustraj u tome. Što znači? Ne možeš se pomiriti s tim da si ti sam klanjač u svojoj kući, a da niko ne klanja. Pa kažeš, ja govorio. Ja sam rekao, govorio, djeci ne valja, djeca, Boga mi tako, ono, i tako se natome to svede sve na jednom. O jednoj opomeni i opet nastavi svakako ko će raditi. Vjernik mora da vodi čitavog života računa. Dijete dok mu odrasta, da ga privikava klanjanju i da se u njegovoj kući klanja. I ne može biti vjernik miran ako čelja sva nije na seždi Allahu dželešanuhu. Jer dešava se da neke kuće budu i takve da izi, na primjer, taj stari čovjek dolazi u džamiju, presmrt, ali niko više ne ide. I kad on umre, sve se ugasi u toj kući, sve je gotovo. Samo se kaže, išao je taj did nekada i više ne ide niko. Zato pazimo kako ostavljamo iza sebe. Šta će biti iza, poslije naše smrti? Hoće li ostati iman u našoj kući? Hoćemo li ga dati u emanet našoj djeci, hoće li ga vjerno nositi? Da ne budu od onih, ne daj Bože. Jer ima ljudi koji džamije i džamijskih vrata nikako u životu ne gleda. Prvi put on dođe pred džamiju na tabutu. Pazi, ima i takvi ljudi. Prvi put pred džamijska vrata kad mu se klanja džanaza. Nikada nije otvorio džamije. Neka nas Allah, dragi, sačuva od krivoga puta, neka nas učvrsti u imanu i neka nam mirađ i događaj mirađa prosvijetle naše srca, naše umove, da čvrsto u islamu budemo i da mislimo o svome evladu i kako ostavljamo islam u svojoj kući iza nas. Amin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Mm-hmm.